Da, to je ovo i u nastavku večitog poricanja sam duh što će reći Mefisto i to je upravo to što se nadovezuje. Hoćete nam, Vuče, molim vas, reći šta je u osnovi opklade Mefista i Faust? Zašto se oni klade? Tu ide onda i ono potpisivanje krvlju, ali tako, to isto jedno važno mesto, čini mi se, ali šta je u osnovi njihove opklade, odnosno šta Mefisto misli, a šta Faust u tom svom, dakle, kao što smo rekli, jednom opštem razočarenju i nekakvom nemiru, zašto on uopšte pristaje na to? Smisaona situacija veoma je složena utoliko što se značenje te zemaljske opklade ne gradi samo s obzirom na odnos i pogodbu između Fausta i Mefista, nego, kako ste i vi rekli prethodno, s obzirom na ono što se odigralo na nebu između Gospoda i Mefista. Zemaljska opklada predstavlja odraz, šareni ocijaj nebeskog dijaloga, koji ne možemo jednoznačno odrediti kao opkladu, jer đavo je taj koji misli da se opkladio sa Bogom, a Bog samo izlazi u susret toj Mefistovoj budalastosti. Kažem budalastosti zbog toga što iz ontoloških razloga Bog ne može biti subjekt u opkladi koja podrazumeva neizvesnost. Bogu je sve unapred poznato kakva će biti sudbina, kakvo će biti ishodište tog odmeravanja snaga između čoveka kog je sam izdvojio i đavola. Faust, međutim, ne zna ništa, kako rekao smo, onome što se odigralo između Mefista i Gospoda. Od važnosti, zapravo od prvostepene važnosti je to što Goethe menja prethodnu tradiciju u obradi mita o Faustu. Raniji Fausti, oni koji su determinisani luteranskim nasleđem, jesu kapitulirali kao đavolovi robovi. Raniji Faust bio bi onaj koji sklapa pakt sa đavolom po neravnopravnim osnovama. Đavo će do duše izlaziti u susret Faustovim nastojanjima na zemlji, ali samo u relativnom vremenu koje će trajati, biti oročeno na 24 godine, a Faust će zato biti Mefistov rob u večnosti, dakle u apsolutnom vremenu. Ne postoji nikakva neizvesnost po pitanju onoga što će sačekati Fausta nakon što istekne rok od 24 godine. Tako nešto nije moguće u Goetheovoj epohi, u periodu idealizma, zrele prosvećenosti i idealizma u kom je čovek shvaćen najpre kao biće slobode. Goetheov Faust, dakle, ne može pristati na Mefistove uslove koje mu ovaj bestidno i nudi, već će na đavolovu inicijativu odgovoriti vlastitom protiv ponudom, pa će krajnji dogovor između Mefista i Fausta biti izvršen zahvaljujući čoveku, a ne zahvaljujući đavolu, i bit će sklopljen kroz ljudski prkos, dakle Faustovu težnju da sačuva slobodu od Mefista umesto da mu se potčini. I voljela bih da nešto, kada kažem, kad pričamo sad toliko o Mefistu, da li možemo da Vuče nešto kažemo o njegovom liku? Zato što evo sad i tu prosto i kroz samu naraciju, jel tako, kroz sam tok radnje, sad je tu ta scena koja se ne analizira toliko i verovatno bi mi trebalo da je preskočimo, ne moramo da se udubljujemo, ali recimo ta scena kada će Mefisto razgovarati sa studentom, taj student misli da je Mefisto Faust. I čini mi se da tu iz nekih delova možemo zaključiti takođe nešto o Mefistovoj prirodi. Ono što mene zanima zapravo jeste koliko je Goethe sa tim prikazom Mefista kao jednog, on je kao i nestašan i duhoviti i prosto sa takvom karakterizacijom Mefista, koliko je uticao na dalje prikaze onoga što će biti đavo?
u evropskoj kulturi? Pa izuzetno je uticao i taj magistralni niz vrlo lepo i lako možemo pratiti, dakle u braći Karamazovima, u Majstoru Margariti, u Manovom doktoru Faustusu, da navedem samo te najizrazitije primere. Goetheov Mefisto je duhovit, on je što se inteligencije, racionalnih sposobnosti tiče nadmoćan. Pogotovo je nadmoćan u odnosu na one ljude kojima nije stalo da odbrane autonomnost svoje duše, svog morala. Drugačija je situacija sa Faustom. I kroz nadmetanje sa Faustom Mefisto pokazuje svoju glupost. Ta glupost je predočena i kroz način na koji je sklopljena opklada, jer o čemu se tu radi? Najpre, Mefisto je ušao u jednu dinamiku odnosa nebeskog, a zatim zemaljskog, dinamiku iz koje nipošto ne može izaći kao pobednik, jer u svakom slučaju Gospod kao jemstvo kosmičke pravde mora izaći kao pobednik u odmeravanju snaga sa Mefistom, a ukoliko Faust potvrdi svoju čovečnost, bit će svejedno kakvo će ishodište imati njegova opklada sa Mefistom, jer će duša pripasti Bogu, a ne đavolu. Sam Faust formuliše opkladu kroz sledeće reči. Kaže, dakle, Faust, budem li trenutku rekao traj, ipak tako si lep, onda me ti, to jest đavo, možeš baciti u okove. Stvar je u tome što Mefisto uopšte ne razume šta je Faust rekao. Faust govori, dakle, o lepoti trenutka čija bi snaga bila takva da bi mogla zamrznuti prolaznost vremena. Dakle, lepota trenutka koja bi se osvedočila kao sama večnost. Lepota kao ideal. Kao nešto što se može zamisliti samo duhovno i nikada se ne može materializovati. Mefisto je banalizator koji naravno nema u vidu tu uzvišenu plemenitost Faustovog prizivanja onog trenutka u kom bi utihnulo njegovo faustovsko stremljenje. To bi bio trenutak u kom bi zastao i pronašao ispunjenje svekolikog svog života. Mefisto naprosto misli da je Faust zainteresovan za pohotu, dakle da je njegova ambicija telesna, a ne duhovna, te da će ovaj moći da ga potčini.